Ja idem, a ti ostani da se smeješ još. A gdje ćeš? Što se smeješ? Kome? Što se smeješ? Kome? Što se smeješ? Kome? Pitam te što se smeješ. Znaš ti kome? Kome? Zašto? Zašto to radiš? Zašto? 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 Nemoj, slomit ćeš mi to. I treba da te slomim. Zašto to radiš? Zašto me provociraš? Nisam. Zašto me provociraš? Zašto? Odgovori mi. Nemoj lažne trke. Kunem, ti se smeješ i provociraš me. Evo majka da mi umre. Ne, evo, meni majka da umre ako sam se smio i provocirati. Nisi. Ako sam se smio, nekom drugom je provocirati. Misliš tebi? Ne meni. A bilo kome drugom ako sam se smio. Majka da mi umre. Onda ja umišljam. Umišljaš. Majko da mi umri, pa Milan ti se zakleo u djecu, četvrlo djece svojih. A što ona gleda u tebe kad Milan gleda u tebe i... Ne znam, ja ne gledam. Ja se okrenem i vidim i ti se smeš. Kako si mu uštipao. Gleda da se tripuješ. Znaš kako si mu uštipao. Ja ti kažem tripuješ. Koliko ima sati? 5:13. 13, ajmo. Gdje je kraj, gdje si gdje ćemo gdje sati? Hajde, traje još 3-4 minuta, ajmo. Sačekaj, hoćemo nositi nešto iz apartmana. Šta, pidžame imam, papuče imam, šta? Uvijek ću ja onu bajicu, baju moju, da spavam. Koju? Onu baju moju. Crnu, bele ili apartmanu, na stolici. Valjalo bi nešto jesti, malo da učim, šta ću? Nemoj večeras da učiš, dosada nosi. Videla, pa neću ništa da učiš. Šta da radim? Pa ja zbog toga ispaštam zbog tog učenja. Pa šta da radim, neću ništa učiti. Nema seksa dok se ne nauči. Do nedelje na večer nema ništa. Pa nema. Pa šta ću, moram umjeti prioritet sad. Viš da imam emisija, imam, trebam spavat. Pa nisam robot, ne mogu, šta ću. Dobro, ja ću da spavam. Pa šta ću, ne mogu. Jedino da se pozdravim s tim, da smo do nedelje tam i ostavljamo sve. Da ti ne bilo žao da... Bilo bi me žao uči onda. Pa zato ti kažem. Ti kod da si veliki jeba, ček si, treba 15 minuta. I to ti je previše, i 5. Daje nam 5, i to je previše. Od koga je mnogo? Zato što ti mene ponižavaš, kažeš nema seksa. Ne znaš se mi nasmijati. Gdje kad se smiješ, mi se malo sa stilom se nasmije. Što imaš potrebu pred kamerama da me ponižavaš? Ti mene ponižavaš. Ne, ti si prvi meni. Kao nema učenja, kao ovo ono. Šta nema učenja? Večeras da učiš. Pa malo. Uči, ja idem da spavam, nema ja ništa svojim učenjem. Pa dobro, onda hoćeš da ne. Pa neću učiti uopšte. Hajde, neću učiti. Reci, neću da naučiš, hoću da ne. Pa tebe najlakše svadiš na mene. Voda kažeš nisam htio da učio jer mi Milena nije dala. Pa tako će i biti. Evo, te nas me ti ometaš. Evo, uči. Ometaš me. Uči, neću da te ometam. Ja ležem da spavam, spavam i se noći ne vidim. I bolestno sam. Onda uči ako ti se ne spava. Ma ne, ne smijem učiti, ne daš ti da učim. A? I kako mi se pije kola hladna. Ima kola u apartmanu, ono što si donao, da. Da nije zlapa, ajde probam, ajde. Baš mi se pije. I zlapa osjeti. Samo nemoj reći da nije bilo u frižderu. Ja se uvijek tako smijem. Nemoj reći da nije bilo u frižderu. Nije bilo. Ej, jebe, imam sunce. Če ste naučili da svoj koje ne sada pije frižderu? Mi zimi ne pijemo hladne sokove, zbog grla. Mi ne pijemo. Imaš ništa hladno tu zimu? Od sokova, ne. Od čega imaš hladno? Od nečeg drugog. Kurca. Evo je. Gdje si ostavio, tu te čeka. Kako je? U, pa nije ni topla. Tu je kod vrata bila.